Juče se navršilo 106 godina od rođenja veličanstvenog patrijarha Pavla. Sam njegov život bio je čudo, a ona su nastavila da se dešavaju i posle njegove smrti. Vernici se sa posebnom smirenošću i dubokom verom mole na zemaljskom grobu patrijarha Pavla u manastiru Rakovica. Srbi su ga još za života smatrali za sveca, a u prilog zahtevima da za sveca bude i zvanično proglašen idu i svedočenja vernika o čudima koja se dešavaju na njegovom grobu. Ljudi se kunu da im je molitva nad njegovim moštima pomogla pri ozdravljenju. Jovanka Mileusnić, koja živi nedaleko od manastira Rakovica, rekla je da je jednom obišla grob patrijarha Pavla i da je još na ulazu u portu vidjela da grob svetli crvenom svetlošću. Pomislila sam u prvi mah da je u pitanju neko osvetljenje, ali mi je bilo čudno da je postavljeno u toku dana, a sa mnom je bila i moja zaova koja isto to primetila, kao i još nekolicina ljudi koja su se zatekla u porti manastira. To svetlo oko groba je potrajalo nekoliko sekundi, a onda nestalo samo od sebe. Svi smo se u čudu prekrstili, a uverena sam da nam to patrijarh Pavle kao narodu nešto poručuje. Pitanje je samo šta, kaže Beograđanka. Istu čudnu svetlost oko patrijarhovog zemnog počivališta video je Nikola Resanović, koji je kao student teologije barem jednom nedeljno obilazio grob u manastiru Rakovica. Sećam se, bio je oblačan dan i kada sam došao do groba patrijarha Pavla, video sam bledu crvenu svetlost kako titra oko krsta. Prvo sam mislio da je neko uključio neku svetleći laser, ali ničega i nikoga nije bilo u blizini. Crvenkasta svetlost je nestala, a posle toga sam više puta odlazio do patrijarhovog groba. Ali ta svetlost nije se pojavljivala ponovo, kaže Resanović.